Gdje su oni? Evo sad će izvati. Gdje su oni? Evo tamo me zove. Alo, di ste? Evo nas kraj Ilije. Evo nas na rajnom govnu. Može, aj vidimo se. Ma samo da nađem Andre. Aj vi se spustite kockama, a mi ćemo skalama do trga, pa se vidimo. Može. Šta sad? Malo na zidić. Mater je bila na pjaci, petak je, znači riba. Prženi barbun, nije loš. A meni ti je najdraži vid na penjur bržu. U nas je juha sa cancaralama, pa cipoli i kumpir. A najbolje mi paradižot na kraju. A dosta spije, zavam se mi spustimo malo ribu. Amo će. Evo, Ali što se Neretva cakli? Kažu da su rijetki iz Metkovića mogu prebaciti kamen na drugu stranu rive. Ma nema šanse. Tako priča. Pa neće nama vjerovati da smo se kod Ica kupali na splavu. Da šta? Di ste vi, jeste došli do rive? Ja sam na Kletinu prošla koje bile mačke. Evo, taman me baba dovezla ispod Gradine, ostala me kraj starog mosta, ja sam na Ljubavno ni dolazim. Prvo ćemo do mene u selo, ostalo mi pare u kužini. Ne treba šašti platiti, onako ovdje se ne. Ma nešto vam ti plaćaš, idemo Bajerom do sela. Ja sam odavno na Bajeru kraj Bambine okuke, aj nađemo se pa ćemo pojist nešto. Jel ti baba napravila brudet pa da to pojedemo? Je, idemo u mene potva. Kasnije ćemo na Forticu. Molaj malo, ko će me izverat korist. Onda idemo ča nakon brudeta. Može.